na ovo mesto, kod ove žardinjere, ovde smo počeli. Oni koji su bili od samog početka znaju. Binu koju je Veroljub Stevanović sklonio za vreme vikenda. Nije on i postavio, nego postavila neka druga vlast. Ali je zato uspeo za dve godine da napravi dve kuće. A ljudima koji su to videli svojim očima, misli da zapuši usta, da zatvori oči, da zatvori i zaustavi skupove na ovom svetom mestu kod krsta, odakle je uvek sve kretalo i krenuće, zahvaljujući Bogu i vama. Mi nismo spremni na kompromise, na njihove pogodbe, na njihove novčane transakcije, da oni dele radnički otpor kao što to rade u mnogim strankama. Mi smo nedeljivi. Ovde smo vam se zakleli na brata. Mi smo hteli ono što je radio Broz i njegova ekipa i čiji je sledbenik Veroljub Stevanović. Jednom kaže komunista, uvek komunista. I ja ga prozivam, ne da je komunista, on je bolševik. Ovo su bolševičke metode koje pokušava da guši, kojima pokušava da guši jednu organizaciju i mene lično da progoni, koristeći veze i vezice. Nećeš, Veroljube Stevanoviću, dok je ovih poštenih, čestitih ljudi koji će znati da se izbore i za sebe i za svoju decu. I zbog svoje dece ti nećemo dozvoliti da nastaviš sa ovakvim načinom rada. Hvala vam, braću, još jedan put.